Dobar dan sa moje strane. Za one koji prvi put slušaju ovakvu vrstu predavanja, sigurno će morati kad odu kući malo da izanaliziraju, da vide da zaista jesmo jedna, da kažem, grana privrede koja se bavi mrežnim marketingom, ali smo isto tako grana privrede koja neguje svoje saradnike. Za razliku od većine seminara klasičnog tipa gde vam je uglavnom dosadno, odnosno u prethodnom životu sam bila 10 godina profesor i 10 godina software inženjer i odlazila na bezbroj različitih predavanja. Nijedno nije bilo ni slično ovome. 5,5 godina sam u ovom projektu samo zato što ovde se radi sa živi ljudi i to je ono što mene fascinira. Tamo su brojke, tamo su mašine, tamo su sve drugo osim ljudi i to je razlika između, jedna od osnovnih razlika između nas i, da kažem, onih drugih, bez obzira što te neke velike podele direktne nema. Moja tema jeste tehničke prirode i ja je trebam izneti na način na koji ja to radim, a to je sa puno energije, odnosno da nekako brojke pretvorim i stavim u srce. Kako će to da bude, to ćemo da vidimo. Tema je ovaj novi projekat od 1. januara 2017. godine. Mi koji smo duže u poslu dobili smo priliku da se popnemo za još jednu stepenicu više, ali ne u karijeri, već u svom odnosu prema poslu. Znači, ući u ovaj program Gold Pro Business Model, jeste u stvari za vas nešto što će vas u stvari mentalno podići na taj nivo gde ste možda hteli da budete, ali nismo znali, nismo umeli i eto, da li Bog energija ili već kako god, ali dogodilo nam se da smo dobili jedan sjajan plan i to plan koji je u sebi sadržao i akciju. Znači, kada je nešto novo, to se radi u klasičnim firmama, a ne samo ovde, da kažem, kod nas, onda naravno treba taj novi proizvod nekako izbaciti na tržište, jel tako, promovisati ga, odnosno sve se to radi kroz nekakvu akciju. Šta u stvari znači akcija? Neću da teoretišem, znači to rade aktivni ljudi, akcija nije za ljude koji su neaktivni, akcija podrazumeva aktivnost. To je neki skup, da kažem, radnji koje treba da se obave u jednom intervalu koji je vrlo, vrlo ograničen. To je onaj deo kod zavijutka na eksponencijalnoj krivi, znači taj deo, tu treba akcija da se sprovede. Cilj akcije jeste, znači, ima ograničeno dejstvo. Tada se ostvaruju mnogo veći benefiti, zato i kažem, razmišljajte na onom delu krive kod eksponencijalnog rasta. Znači, uštedu vremena imate u ovim akcijama, uštedu novca i raznih drugih pogodnosti. Ovdje sam stavila ovog pustog Isaka Njutnja, koji je kao izmislio gravitaciju, ali verovatno znate da je taj isti Njutn napravio, odnosno dokazao i po prvom i po drugom i po trećem Njutnovom zakonu da u stvari akcija kao termin postoji u prirodi. Znači, ne samo u ovom nekom tehničkom delu koji mi radimo, već jednostavno to je nešto što smo već nasledili i što već imamo. Za nove potencijalne korisnike, znači ljude koji će evo možda sutra, preko sutra, za mesec, dva, tri, ući zajedno sa nama i graditi ovo poslovanje, mi njima u stvari treba samo da pokažemo koliko je važno da sada budu aktivni u tom momentu kada se akcija dešava. To nije lako. Znači, to nije lako i ljudi očekuju da prilikom svakog razgovora u stvari obezbede sebi, da kažem, čoveka od akcije. To je nemoguće. Znači, negde možda preko 90% ljudi je, ne kažem neaktivno, ali ne spada u proaktivne ljude, tako da mi sa malim odabirom, znači mali broj ljudi je taj koji će nam pristupiti. No, njima se obratite, znači kažite mu da je hitno, jer kad je akcija onda je to nešto hitno i naravno to je bitno, jer nije bitno što je hitno, bitno je što je bitno. A bitno je zato što će u toj akciji moći da uštedi ili vreme ili novac, u zavisnosti od toga šta je on isplanirao u životu, da li mu fali vremena ili mu fali novca. Za nas saradnike koji smo već jedan put prevalili kroz ovo naše poslovanje,
treba da znate da ne možete prodavati nešto što sami niste usvojili. Znači, to da vi prodajete nekom Gold Pro ili biznis model ili 7 PPA, sad je to ovako za nove, je to enigma o čemu mi pričamo, ali u svakom slučaju, ako vi to ne posjedujete u svom dućanu, pod znacima navoda, jednostavno, energetski ne možete da dobacite do sagovornika i on to neće prihvatiti, mislim, vašu ponudu. Za jeftiniji proizvod koji preporučujete dobijete istu zaradu. To je nešto što kod nas ovde u SNET-u i u ovom Gold programu koji ću vam malo još detaljnije usput predstaviti, to je za mene bilo, da kažem, neki od okidača. Da ponudimo kroz našu mrežu saradnika jeftiniji proizvod, a da feedback iz mreže bude isti. Znači, povrat novca, procenti, zarade budu identične kao kad je taj program, projekat bio ona puna cena, kako da kažem. Doneli ste odluku o ozbiljnom korišćenju SNET biznis sistema i ulazak u taj profesionalni tim. I to je takođe mnoge ljude u ovom delu, znači to je priča od 1. januara, znači to je zaista kratak rok, opredelila da se uključe u ovaj projekat zato što zaista žele da budu deo jednog profesionalnog tima, a mi u stvari na tome i insistiramo. Nemate mnogo praznog hoda što se tiče rada na terenu u vreme akcije, jer ili čovek jeste za akciju ili čovek nije za akciju. Znači, tu ne treba mnogo da se gombate prvi, drugi, treći, peti i tako dalje razgovor. Znači, vrlo brzo ćete i vi u stvari sebi pomoći i napraviti jednu sjajnu selekciju. Akcija u tom smislu je donosila, znači, duple bodove za karijeru, znači, štedi vreme. Znači, kad nešto jeste duplo, onda to nešto štedi, jel' tako? Akcija je mogućnost da se doplati do novog proizvoda, što, mislim, je deo moje teme koju je Robert hteo da vam, da kažem, zajedno podelimo. I, naravno, akcija da ispromovišemo taj novi proizvod. Ajmo da vidimo kako to sad funkcioniše s moje tačke gledišta. Naravno, nas je saradnika na stotine u Srbiji i svako sigurno je imao svoj motiv, svoj razlog, identifikovao se sa tim motivom, sa tim razlogom i dobio najviše tog momenta što je mogao. Proučite sve elemente koji utiču na ishod akcije. Nama je Robert nedelju dve dana pre toga objašnjavao, dojašnjavao, podcrtavao. Kod kuće sam tone i tone papira. Znači, piše, imam jednu fasciklu i piše za žvrljanje. To su papiri koji ne služe ničemu. I ja sam, znači, pisala, crtala binarke, šta bi bilo kad bi bilo, ovo, ono. Znači, morate dobro da proučite bilo kakvu akciju, u tom smislu govorim i o ovoj našoj akciji. Nađite svoj lični motiv, to je u stvari takođe opredeljujući faktor, jer neće vas, da kažem, sama akcija poterati na akciju, već taj motiv, to je taj unutrašnji motiv koji će vas u stvari držati za vreme trajanja akcije. Dobro planirana, znači iskoordinirana akcija, uslovi za uspešan ishod. Znači, to je nešto što, ne kažem, i teorija i praksa pokazuju. Strateški, znači, treba reagovati odmah. Shvatio si, prihvatio, krećeš. Pripremite ključne saradnike u mreži, jer svaka, da kažem, grupa tako nosi nekog svog ključnog saradnika. Organizovati vanredne treninge. Znači, treninzi su, ne znam, preko weba, individualni, sa troje, sa četvoro, sa petoro i tako dalje. Ovo pressing, to znači zaista biti dok je traje akcija na svakodnevnoj telefonskoj liniji ili bilo kojoj, znači, vezi, kako ne bi u stvari došlo do pada energije. Sve vreme pričamo o tome, mi zaista jesmo energetska bića. By the way, mi smo ovde došli da pokupimo onaj manjak energije koji nam je usfalio zato što dok radimo na terenu, nailazimo na različite ljude, različiti ljudi žele različitu informaciju, dok mi informaciju objašnjavamo, mi u stvari gubimo energiju, znači energetski padamo i onda dolazi trenutak ovakvih državnih naših seminara, druženja, događaja, kako god, gde u stvari taj nivo energije vraćamo tamo gde je bio pre nego što smo se obreli na terenu. Organizovati, znači, ključ akcije je podići saradnike u jednoj ili u dve karijere. Zašto? Zato što nam je to Gold program omogućio, a karijera ljudima obezbeđuje veće zarade. Znači, to je logičan sled. Ključ akcije je takođe svi koji su prošli put sa nama bili, znači svi ljudi koji su sa nama i još nisu se popeli u te neke željene karijere 2, 3, 5, 6, 7,
Ovo im je bila prilika praktično da se, ako ništa drugo, iz moralnih razloga popnu gore, jer svi mi koji smo prešli, neko je 7 godina u SNET-u, ja sam 5 godina u SNET-u, svi smo mi prošli mnogo uspona i mnogo padova i zaista zajedno sa ovom firmom preživjeli sve to, pa sad je red nekako i da to, ajde da kažem, nagradimo sebe, a to je praktično nešto što svaki čovek želi, to je jedno priznanje, to je jedno dodatno samopouzdanje, znači na taj način akcija i učestvuje i utiče na nas. Za one koji prvi put slušaju, Gold Pro paket je u stvari jedan profesionalni biznis model koji u stvari umjesto da vam omogući da otvorite jedan dućan, vi u stvari otvarate 4 binarna stabla, 4 binarne matrice, 4 dućana, što bi se reklo. Znači, praktično sa tim Gold Pro paketom vi ste sebi obezbedili posao u SNET-u na duže vreme. On trenutno, odnosno njegova, da kažem, pun iznos je 265.000 dinara, donosi 300 bodova, a 265.000 dinara to je u stvari novac koji ćete vi staviti na svoj račun, na onu gold ili premium karticu ili već šta ko ima, i taj novac će vam služiti kao dokaz da ste vi lojalni potrošači. Znači, to nije novac koji ste vi dali SNET-u, jer vi za u SNET-u niti imate članarinu, niti imate, ne znam, fiksne troškove, niti imate neka bespovratna davanja, za razliku od klasičnog biznisa gde imate apsolutno, znači, sve to što sam vam rekla. Akcijski Gold program, znači Gold Pro paket je 215.000 dinara, donosio je 600 bodova, znači i to je priča, jel tako, o tom nekom akcijskom Gold Pro paketu. M je bio jeftiniji, te uštedeo vreme, odnosno novac, pardon. M je donosio duplo više bodova, te vam je uštedeo vreme. Tako da, zato akcija, ovo je sad jedna od akcija koja je zaista onako iznešena, što se mene tiče, sjajno. Međutim, u toj akciji, kako da kažem, za razliku od, znači neki ljudi su praktično napravili veliki iskorak zato što su imali unutrašnji motiv, znali su tačno zbog čega to rade i oni su se zaista popeli za i dve karijere više od onog što su imali u roku od nedelju dve dana. Znači, to je poenta kada se radi akcija, treba da se prepozna u stvari šta je suština te akcije, šta ona vama donosi kao saradnicima ili korisnicima ovog sistema. Moj lični motiv, meni je Robert rekao da jesam napravila dobar posao, ja nemam pojma, ali stvarno, mislim, ja jednostavno nisam ni razmišljala o tome koliko će biti bodova, šta ću ja dobiti, hoću li biti u karijeri ili ne. Znači, apsolutno. Jer ja sam u ovaj posao ušla da idem do kraja. Znači, u ovom poslu ću se zaustaviti onda kad prestanem da pričam. Znači, prema tome, kad me moć govora izda i onda ću pisati, valjda, pa će me ljudi razumeti. Tako da uvek morate, znači, da imate neki svoj, svako za sebe. Vas je ovde skoro 200 ili 150 ljudi. Sigurna sam da 150 motiva postoji zašto bi se neko uključio u bilo kakvu akciju. A mi sad pričamo o jednoj poslovnoj akciji. Ja sam, znači, isključivo videla samo jedan cilj ispred sebe. Ali samo jedan jedini cilj. Da što veći broj ljudi uđe u karijeru 3. Samo to, apsolutno, nikoliko je to ljudi, ni čime se bave, ni da li su aktivni, ni da li, znači, samo sam htjela da što veći broj ljudi uđe u karijeru 3. Prosto je. Razlog je vrlo, vrlo praktičan. E sad razmišlja mozak. Znači, ono je bila želja, podsvest, je li tako? A sad mozak kaže ovako, zašto si ti želela da svi uđu u karijeru 3, naravno početnici i oni koji su tek krenuli, ne mislim na ljude koji su stariji u poslu. Zato što kada uđu u karijeru 3, onda imaju takvu jednu dobru poziciju za posao gde im praktično svaki sledeći saradnik koga uvedu u SNET, znači uvedu u sistem, donosi ukupno 70.000 dinara zarade po jednom čoveku. Znači, to su ti 3%, 6% i tako dalje. Znači, mene je to jednostavno ta cifra od 70.000 da ja svakom od vas kažem da već sutra može da startuje sa startnom platom od 70.000 dinara, naravno po znacima navoda, ako on to želi. I to je bio moj jedini, znači jedina vodilja u tom procesu u akciji. Tako da sve ostalo je bilo van svih tokova, znači sve drugo je bilo, da kažem, stavljeno
malo po strani, naravno ne sve, ali uglavnom akcija zaista zaslužuje da bude, znači, izanalizirana i da svako je iznese na svoj način. Dakle, ove brojke su stalno bile pred mojim očima, to je ta vizualizacija. Ja sam non stop pisala trojka, zaradit će, znači već od sutra svi vi koji ste trojke, znači ovo bi trebalo da bude u februaru mesecu vaša minimalna plata. Ne može manje. Ne može manje ako se radi. Ako se ne radi, nula. Znači, to je poenta ovog našeg sistema. Ova brojka, znači, i taj osjećaj da sam nekom pružila šansu, da sam mu dala priliku, da bar ima mogućnost, eto, to je ono što me je vodilo u tih, ne znam koliko je trajalo, dve nedelje. Na ovoj, dakle, platformi sam radila, promovisala taj Gold paket. Šta dobijaju saradnici koji sebi obezbede na akciji ovo? To smo već, da kažem, i malo apsolvirali, ali ajde da vidimo šta će to da se desi sa ovima koji su od trojke pa nadalje. Rekli smo, minimalac u SCNET-u je sada već, znači, 70.000 dinara. Pod znacima navoda, naravno. Zato što mi ne radimo na mesečne kvote, nego to može da se desi za jedan dan, a može da se desi i za sedam dana. Ljudi koji se odluče za Gold Pro biznis model, znači osim što i trenutno, bez obzira što je prošla akcija, on još uvek je na akciji što se tiče novca, jer ne košta 2150 eura, već košta 215.000 dinara. U karijeru 2 se ulazi sa 300 bodova, a akcijski je to bilo 600 bodova. Bez obzira da li je 300 ili 600, vi čim ste ušli u Gold Pro i uzeli ga, vi ste već karijera 2, pozicije s koje možete da izvlačite zarade iz beskonačne dubine mreže. I to je ono što novom čoveku kad pričate na terenu jednostavno treba preneti. Znači, razlog zašto treba da uzme Gold Pro paket nije zato što nekom treba ovo ili ono, nego zato što već tog dana startuje i ima mogućnost da zaradi do beskonačne dubine svoje mreže koju će tek da počne da gradi. Jer bilo je tu par primedbi na temu, a šta će meni Gold Pro paket kad ja nemam nikoga u mreži? Pa nije poenta u tome. Poenta je da ti startuješ i da sad sve ispod tebe što bude bilo, vi imate pravo da izvlačite, znači 6%, 3%, zavisi od toga, je li tako, da kažem, aj sad ti detalji nisu bitni. Ušteda vremena. Šta je tu bitno? Bitno je da sa tim Gold Pro paketom, ti mi javi, izvini, na 5 minuta, Željka, ušteda znači jeste praktično od jednog meseca do godinu dana. I to je isto bitno da znate. Mi koji smo gradili ovaj posao pre 5 godina, 6, 4, 3, mi smo u karijeru 2 ulazili za 6 meseci, 7 meseci, godinu dana. Meni je trebalo 7-8 meseci da uđem u karijeru 2. A sada vi i vaši sagovornici koji budu sa vama ulaze u karijeru 2 onog dana kad se odluče da uđu u biznis. Mislim, je li to ušteda u vremenu? I to nije samo ušteda u vremenu. To je ušteda i novca, trenutno oko 40.000 dinara, što nije za baciti. Umesto, znači, evo sad ovdje piše proračun, ali i to nije sve. Zamislite koliko je za 7-8 meseci ili godinu dana ili mesec dana, ja imam tu saradnicu koja je za mesec dana otprilike ušla u karijeru 2. Znači, nebitno je da li je mesec dana ili je godinu dana. Koliko ste morali da obavite telefona? Morali ste platiti račun za to. Koliko ste kilometara puta prešli ako ste išli da ispričate program nekom koji je udaljen 50, 100, 200, 500 kilometara od vas? Znači, uštedjeli ste na kilometraži na benzinu. A da ne pričam o tome koliko ste kafa manje popili, jer kod nas u mojoj strukturi je, u stvari sada mi uopšte ne radimo ovaj SCNET onako kako treba, nego ga radimo tako što treba dnevno da popijemo 2 kafe. I to je to. Ali mora da budemo u društvu. I to društvo svakog dana da biramo, da bude novo. I eto, tako otprilike mi radimo SCNET, ali tu kafa za godinu dana, izračunajte koliko se popije. 365 puta 2, znači to je mnogo kafa. I naravno sve to treba platiti, jer kad gosta zoveš, neće valjda gost platiti, Bože. U karijeru 3 se ulazi zaista neverovatnom brzinom, a to je, u akciji je to bilo potrebno samo jedan čovek. I sad, taj neko ko ima priliku da uvede samo jednog čoveka u taj Gold Pro sistem i on to ne iskoristi. To je za mene bilo, kako da kažem, ja sam odustao.
Ja jednostavno neću da radim više SNS ili ću ga raditi po sistemu koji ja želim. Znači, to je bio trenutak kad su saradnici odlučivali da će dalje sa nama ili ostaju tu gde jesu. Znači, to je bio također moment za ove, za karijeru 3. U redovnom sada postupku, što bi se reklo, potrebno vam je samo 3 saradnika, odnosno praktično ako ste vi vlasnik, onda samo 2. Bez ovog modela trebalo je meni 30-ak ljudi, i to sa biznis modelima, da bih ušla u trojku i trebalo mi je sigurno jedno godinu i po dana, na primjer. E sad, ušteda vremena, 3 mjeseca do 3 godine, jer ima ljudi koji za 3 mjeseca uđu u karijeru 3, a neko, boga mi, i za 3 godine, jer koliko radiš, toliko i napreduješ. A da ne pričamo koliko je trebalo popiti kafa da bi se ušlo u karijeru 3. Isto to je i za četvorku, odakle počinje zaista ozbiljan posao. Znači, ozbiljan posao počinje ovdje u karijeri 4. Redovno vam treba 10-ak saradnika da biste postali danas karijera 4, a boga mi, nama koji smo bili karijera 4 u redovnoj proceduri do 1. januara, trebalo je 100-ak saradnika u strukturi da bismo stigli do karijere 4. Da li se ovdje vidi i da li je ovdje očigledna ušteda vremena, ja mislim da tu ne treba sad nešto pojašnjavati, podcrtavati. Postoje naravno mogućnosti i da se kroz taj Gold Pro napreduje brže i do karijere 7. To vam je Saša Ristivojević, znači, baš onako školski ispričao, 2 ljudi i tako dalje. Tako da čuli ste koliko bezobrazno mnogo zarađuju sedmice. Mislim da jednostavno to je za ljude koji su navikli da zarađuju 200, 300, 500 eura jer idu linearno. Znači, ja sam 20 godina čekala da mi se plata digne sa 400 eura na 4000 eura. Jer zaslužujem toliko sa 2 fakultetske diplome i sa 24 godina radnog iskustva, ja mislim da toliko vredim. E onda kad misliš da toliko vrediš, onda se skloni od tog linearnog posla gde ćeš sigurno zaraditi, sad čujem da je u prosveti 350 eura plata, i idi tamo gde ti je pružena poslovna prilika. Znači, pričam ljudima koji su odlučili i koji veruju da vrede više, jel tako? Karijera znači još mnogo toga. Znači, nije karijera samo to da ćete vi napredovati brže, da ćete imati više. To je bolja pozicija. Znači, kad neko stavi značku, kod nas su to simbolične značke, mada su petice, šestice, sedmice zlatne, to je neki dobar osjećaj. Znači, nije to ja se sad pravim važan pa sad idem sa značkom. To je jednostavno neko te je nagradio i neko ti je rekao to je okej što si ti do sada radio. I nekako mi kod nas, znači, u našem poslovanju to ima jedan snažan sadržaj, znači i povećano samopouzdanje i više volje i više elana. Ja znam jednog čovjeka iz Valjeva koji je se toliko radovao svojoj karijeri 4 da sam ja dok smo se kuckali na Facebooku plakala. Znači, falilo mu je 2 PP-a do 4 i mislim, evo, pozdravite Milana Timotića, jer zaista čovek koji je... Da, gotovo sam. Koji je sa nama od početka, njegov vredni broj je 007, pa ga mi zovemo gospodin Bond i svi ga tako naravno znamo. Tako da za njega je to bilo sjajno. Isto tako poznajem ljude koji su rekli stvarno ću biti trojka, treba mi samo to. Ja kažem da, pa to je sjajno. Znači, kod nas se razvijaju takve energije, takvi sadržaj, znači i ta razmjena energija. To je trenutak kad čovjek dobije satisfakciju za sve što je uradio, ljudi vole da budu poštovani, bina, pozornica, pogledajte, može i ovako. Znači, volimo, zašto da ne? I ako ne volite, ako kažete ja ne volim, ne znam, da se družim sa ljudima, nije ovo posao za vas. Znači, za ljude koji ne vole druge ljude, ovo nije posao za njih. Šta posle akcije? Šta sad? Prošla akcija i šta ćemo sad? Idemo kući, stavili smo značke, danas ćemo ih dobiti, idemo kući pevajući. Ne. Znači, kad je akcija, onda ste mobilni, znači više nego kad ste, jel tako, kad je bez akcije. Međutim, ne lezi vraže, mi smo posle ove akcije dobili akciju, jel tako? Akcija inicirala reakciju, a to znači sada hajde da zaradimo novac kad smo se već popeli, jel tako, u te karijere. I naravno, mi smo već odmah, dok je trajala akcija, već smo pravili dogovor za predkampanje, znači šta sad treba da uradimo u narednom periodu, koristiti tehniku virtualnog milionera. Evo, vi imali ste prilike da je čujete detaljno.
iskoristite novu akciju, kupiš 3, dobiješ 4, mislim, to je nešto neverovatno. Znači, nešto što nikada za ovih 5 godina u shopping centru nije bilo. Znači, ako vam kažem nikada, to znači da ovako nešto sad i više nikad. Jer, mislim, sledeća mora biti bolja, jel tako? Kampanja traje uglavnom 90 dana, znači jer se posle toga naravno i energetski padnemo, ali mislim da ćemo mi ovu kampanju izgurati do Tihanje, do 18. marta, jer nekako smo uvek vezani za neke opet datume. Novima ponuditi mogućnost biznisa sa biznis modelom, položiti za biznis na svoj račun avansa samo 95.000 dinara, vašeg novca na vašem računu, dobijete na poklon 14 profitnih prava i još posle akcije, znači, taj vaš novac se podiže na 200.000 dinara, da sad ne radim među računicu, ali imaćete, znači, 200.000 dinara na računu za biznis. I sad, ajde da to ljudi ne iskoriste. Mislim, prosto, ako si aktivan i ako je ta osoba pored tebe aktivna, onda će aktivno da učestvuje u ovome. Jer ima šansu da položi 95.000 dinara na svoj račun, a da mu, ovo je sad red veličina, ovo 200, sad da li 205 ili tako, ali čisto sam onako htela da napravim, a onda mu neko prepiše 200.000 dinara na njegovom računu. Znate kako ja to objašnjavam? Možda će vam se to dopasti. Ja to stalno na webovima pričam o ovim našim internim što pravimo. To vam je isto kao kad odete, recimo, otvorite cvećaru, ja ću otvoriti jednog dana cvećaru, imaće beli klavir u sredini i to nam s to pričam, ne znam zašto, ali ta slika mi je stalno u glavi. I onda odete u veletrgovinu i kupite cveća za 95.000 dinara, da ga ponesete i da, jel tako, stavite u svoju prodavnicu i prodajete cveće. I onda vam oni tamo na kasi spakuju cveća u vrednosti od 200.000 dinara. Jeste razumeli sad šta je poenta akcije? Okej. Evo, to bi bilo sve od mene. Znači, zaista mobilišite se kad je akcija u pitanju. Traje do 4. februara. Želim ti da ostvariš sad.